A nije te, evo tebe ponovo. Opet pa ponovo, vrati se kući. Ovog puta u pojačanom stanju si. Pa, brojčano si jače. Kao jedno, nazve smo jedna. Evo ulazi Miljana. Okay. Evo, to smo sada saznali. Kako ćeš odnos imati sa njom? Vi ste bili u sukobu. Neću imati odnos. Ove godine će biti, što se kaže, rezerve svoje. Ću pričati sa nekim pretjereno. Neću, izbjegavat ću se, družim, imam Jovanu, Janjuš i tako neki ljudi koje znam, ovo ostalo izbjegavat ću, stvarno. Reci mi, šta može da poljulja tvoj brak? Moj brak, apsolutno ništa. Baš ništa. A ko može da poljulja? Niko. Toliko sam zapravo sigurna jedna. Sigurna sam, 1/1. Nemam sumnje ni da je može da uđe bivša neka, ni ne znam, niko, apsolutno niko. Reci mi, što možemo da očekujemo ove sezone od tebe različitije od prethodne? Možete očekujete mene kao mirnu, staloženu osobu, bez histerija, drama, onako, kako treba se ponašao jedna devojka poput mene koja izvodila. Reci mi, kako ti je pao rastanak od Alekseja? Pa, pazi, on je bio 10 dana kod nas i mi smo njega pripremali da idemo da radimo na posao, na televiziju, da će pitali da li on hoće nas da gleda. Odvela sam ga u Kruševac 30. i onda sam mu pričala, ljubi mama mora i da radi. I onda drhti mi glas, znam da moram da gostam, evo jezim se, moram da gostam, ali neću da plaćam ispred njega da me ne bi video. I bukvalno je ostio pola sata, sat mi nije dao spomenu njega, imao je taj osjećaj da idem. I posle sam plakala u autu, ali šta da radim. Moram da primetim se večeras baš lepa. Moram da snimim. Ako bude bio ove godine izbor za mis, očekuješ li da ćeš da odneseš duplu krunu? Pa, mislim da se sada nije desilo da ne bi uzeo duplu krunu, ali ja sam sebi najljepša, najizgodnija, najbolja, tako da ne bih se ljutila da dobijem još jednu krunu. Da li to znači da poručuješ budućim cimrkama da te se paze ili? Pa nema šta da mi se pazi, svako je lepo na svoj način, tako da svako od nas može da dobije, svako je posmatrača drugačije, tako da... Mi ti želimo svakako sa srećom, Anita. Hvala puno.